Zdravo svima! Ja sam Mira Rakić, muzički pedagog ustanove za decu Nade Naumović u Kragujevcu. Osim toga što volim da pevam i sviram, obožavam da čitam poučne i zanimljive knjige. Danas sam za vas pripremila jednu posebnu. To je priča o medi koji, zamislite šta, svira. Pa da počnem. U jednoj divnoj šumi jednoga dana medvedić je naišao na nešto što do tada još nije video. Šta bi ova stvar mogla biti, pomislio je. Svojom dlakavom, širokom šapom dodirnuo je. Čudna stvar je proizvela užasan zvuk. Meda se uplašio i pobegao. Ali sutradan se vratio. Kao i preksutra. Vraćao se danima, nedeljama, mesecima, godinama. A onda su jednoga dana iz te čudne stvari počeli da izlaze prelepi zvuci. Meda je već bio veliki i snažan. I počeo je da svira prelepu muziku. Bio je srećan. Zvuka je odvodio iz šume, pa je sanjao o nepoznatim divnim krajevima. Maštao je, maštao. Uskoro su i drugi medvedi iz šume došli na tu livadicu. Svake večeri su se okupljali kako bi slušali čudesne melodije koje su meda i ona čudna stvar proizvodili. Onda je došla jedna devojčica. Medo, da li znaš da se ta čudna stvar na kojoj ti sviraš zove klavir, a da su zvuci koji iz nje izlaze zapravo muzika? Nisam znao. I znaš šta, Medo? Pođi sa mnom u grad. Tamo je prelepo. Slušat ćeš različitu muziku. Sviraćeš na koncertnom klaviru, postaćeš popularan i bogat. Hoćeš? Meda se češkao. Pa, ne znam, dosta će mi moji drugari iz šume ako odem. Ali, silno je želao da istražuje svet izvan šume, da sluša još divne muzike i da svira bolje neko ikada. Odlučio je. Popeo su svoj čamac i krenuo. Preko reke, preko mora, preko okeana. Pljus, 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 pljus. I tako stigao u jedan veliki grad. Wow, kakav grad. Je to Kragujevac? Ne. Beograd? To je neki veći grad. Meda je počeo da svira i postao je popular. Suda su bile njegove reklame, njegove slike. Nastupao je u velikim koncertnim dvoranama. Divno je svirao. Svi koncerti su bili rasprodati. Svake večeri je nastupao. Sa mnogo žara je svirao. Ljudi su mu pljeskali. I ustojeći klicali, bravo Medo! I divili mu se. Meda je snimao i albume koji su postizali divlje uspe. Čak je davo intervjue. Medo, Medo, koji je vaš omiljeni kompozitor? Pom! Ja obožavam Mozarta i Beethovena. Medo, kako imate divne šape, zadivljujuće. Čime ih negujete? Negujem? Pa kremicom za šape. Da li volite da jedete, Medo, i šta? Volim sve, zato sam ovako buckas. Bla, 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 bla. I to je. Ali uveče, kad bi izašao mesec, Meda bi seo i razmišljao. Grad je bio upravo onakav kakav je mislio da će biti, ali je bio tužan. Nedostajalo mu je. Nedostali su mu prijatelji, nedostajala mu je šuma, nedostajao mu je njegov dom.
Odlučio je. Pošto je bio bogat, kupio je motorni čamac i krenuo natrag u svoju šumu. I uzbuđeno stika. Jedva je čekao da svojim prijateljima kaže šta je doživeo u gradu. Ali kad je stigao, sve je bilo pusto. Nije bilo ni klavira, ni prijatelja, ničega. Meda se zabrinuo. Sigurno su ga njegovi prijatelji zaboravili. Ili možda su se naljutili što ih je napustio. A tada je Medin prijatelj došao. Strapo, viknuo je Meda. Vratio sam se, jako ste mi nedostajali. Sivi medved je bez reči otrčao natrag u šumu. Čekaj, vikao je Meda. Žao mi je što sam otišao. Molim te, stani. Ali njegov prijatelj je i dalje trčao. Meda je trčao za njim sve dublje u šumu. A onda je ugledao nešto od čega se naježio. Njegovi prijatelji ga nisu zaboravili. Nisu bili ni ljuti, bili su veoma ponosni. Meda je shvatio da gde god da ode i šta god da učini, da će njegovi prijatelji uvek biti ovde u šumi, da će ga gledati iz daleka i da će se radovati. Čak je i njegov klavir bio sačuvan i spreman za povratak. Zato je Meda prvo ispričao prijateljima o životu u gradu. A pa bilo je divno, jeo sam svašta, bila je daleka medvedica. A tada je ponovo seo da svira. Ovaj put za najvažniju publiku. A sada aplauz. Psst. Slušamo. Nadam se da ste uživali. Ovo je bilo sve za danas. Vidimo se opet. Ćao!